igrala je kao da sanja. Svetlo je tiho treperilo u zadimljenoj prostoriji, čiji su vazduh disali pijani, izgubljeni nesrećnici i melanholici. Njen ples nije bio borba za život, niti vera u nadu. Nije ni sama znala šta je bio pokretač njene snage, niti kome je igrala. Niko nije bio preterano zainteresovan za nju. Ošinuli bi je zamućenim pogledom, dobacili koju lascivnu opasku i ostavljali je samu sebi. Činilo se da ih ne vidi i ne čuje. Bila je sama među mnogima i nije bila jedina, jer su svi delovali usamljeno. Samo se retki sećaju te zime, pričaju o njoj kroz žive uspomene i prizivaju onaj sneg sa seoskih staza koji je zabranjivao odlazak i rušio vezu sa ostatkom sveta. Tada je rođena ona u malom mestu, kući koja je bila najbogatija. Bila je prvo, a kasnije jedino dete svojih roditelja. Dali su joj ime Lola, međutim, babe i dede su je radije zvali Lela ili Lina. Njeno rodno mesto je bilo poznato po tome što ga niko nije napuštao, niti je želeo da pređe u veći grad. Čudno sve to jeste bilo, jer su se obično tada seoske ptice selile u fabrički dim, verujući da će tamo teže disati i lakše živeti. Ipak, ovo mesto niko nije napuštao. Ne zna se šta je meštane vezivalo za ta stara ognjišta. Uglavnom, voleli su ih. Ne može se reći da ona nije bila srećna. Trudili su se svi oko nje. Išla je u školu, učila marljivo, kod kuće je bila vredna. Vukla neke knjige sa sobom, skupljala slike balerina u širokim i kratkim suknjama i lepila ih po zidovima i u svoje uredne sveske. Govore da je bila jako lepa. Retko kad je pričala, ali je uvek imala društvo. Ljudi su je voleli, pratili je svuda, zvali je samo da bi je gledali ili joj oni dugo govorili o sebi, o planovima koje su gajili, o problemima koje su nosili na svojim ramenima. Činilo se da voli da ih sluša, međutim, nikada ih stvarno nije razumela. A niko to nije primećivao. Pri kraju razgovora nasmijala bi se uobičajeno šireći usne i pokazujući svoje bele i krive zube. Promamljala rečenicu koju je imala spremljenu unapred, koju je negde pročitala ili koju je sama davno smislila. Ljudi su uvek bili zadovoljni njenim odgovorom i mislili da im je pomogla. Ne zna se zašto je otišla iz tog mesta. Imala je 18 godina. Spakovala je malo stvari koje je posjedovala. Objasnila roditeljima da ide kod tetke u goste na nekoliko nedelja i da se ne brinu za nju, da će im redovno pisati. Oni se nikada nisu protivili njenim odlukama, mada ih nije bilo mnogo. Bili su tihi i čudni ljudi. Često su putovali i dovodili kući raznu decu i bili im hraniteljska porodica, a onda ih puštali da idu. Ona je tu decu gledala kao neminovne goste, često ih je hranila, čitala im je, pokazivala svoje slike koje je skupljala, ali nikada nije mislila da su joj draga ili da ih možda voli. Njeni roditelji jesu voleli tu decu, skoro isto kao i nju.
te nedelje, kada je rešila da ode, u kući im je bio petogodišnji dečak, pa su njeni svu pažnju usmerili ka njemu. I tako je otišla. Prve nedelje je napisala dva pisma, sažeta, kratka, bez emocija, ali se ipak javila. Ništa im nije tražila, samo im je stavila do znanja da je dobro i da se nada istom od njih. Kako je vreme prolazilo, pisama je bilo sve manje, onda je prestala da se javlja. Nikakve tetke sa njom nije ni bilo. Tetka se mesecima nakon zaklinjala njenim roditeljima da se nikad nisu ni čule, niti da joj je ikada bila u gostima. Išla je u plesnu školu i bila jako loša u tome. Spavala je gde je stigla, mada su je uvek neke drugarice vukle svojim kućama, jer su se i tu ljudi vezivali za nju, iako im nikakvog povoda za to nije davala. Trudila se da bude uspešna, da njena igra postane nešto posebno, da stvori harmoniju svojih želja, mogućnosti, snova i pokreta, a sve je gora bila u tome. Nikada nije bila tužna zbog toga, niti je to uspelo da je obeshrabri. Napustila je školu, počela da putuje, da radi sve što bi joj na kratak način donelo malo novca. Vozila se vozovima i štedela da kupi fotoaparat. Posle određenog vremena je i uspela tu spravicu da pruži sebi, a onda je počela da beleži sve pored čega je prošla. Slikala je gomilu ljudi, porodica, uplakanih beba, umazane dece čokoladom, bake sa štapovima i pudlicama, dede sa šeširima i šahovskim tablama, đake sa rančevima. Slike je razvijala, kupovala albume i pravila svoje kolekcije. U nekom gradu gde ju je put naneo, počela je da prodaje te fotografije turistima i onima koji su voleli slučajne prolaznike i njihove trenutne likove. Prodajući slike i čineći iste, upoznala se sa pesnikom koji se oduševio njenim zanimanjem, njenom tišinom i krivim zubima. Popili su zajedno nekoliko kafa, skupili malo opalog jesenjeg lišća po parkovima, a kasnije se i venčali. On je bio srećan, a njoj je bilo svejedno. Opet je počela da pleše, sada je bila malo bolja u tome. Imala je i prvi nastup koji je prošao bolje nego što je bilo očekivano. Tražila je od njenog pesnika da je cijelim nastupom slika i da uhvati njen osmeh na kraju samom, kada se bude poklonila. Te slike je posebno čuvala, a najviše volela onu gde se smeje. Nju je čuvala na ogledalu u svojoj sobi, a nekad je i nosila sa sobom u tašni, pa ju je sedeći na klupi u parku vadila i dugo gledala u nju. Ubrzo je počela da priča sa svojom slikom, pričala je dugo, kao nikad u životu, a ni sama ne zna o čemu. Njen pesnik je imao prilike da je čuje, pa je počeo da beleži njene govore. Ona to nikada nije znala. Jedne zime pesnik je umro, dobio je upalo pluća, a za njega onako osjetljive pesničke duše i tela, to je bilo kobno. Malo je plakala, sahranila ga, podigla mu lep spomenik i nikada nije odlazila tamo. Ostala je sama u tom gradu, slikala je ljude i plesala život.
godine su prolazile. Prodala je sve što joj je ostalo od muža, poslala pismo roditeljima, dobila odgovor da su umrli i da u njenoj kući živi samo onaj mali koga je ostavila tamo, da ponekad navrati tetka i da je zovu da se vrati. Obećavala je sebi, obećavala njima i nikada nije to učinila. Posljednjih mjeseci živi u stanu sa još 4 devojke. O njima ništa ne zna, iako joj one pričaju, nikada ih ne sluša. Noćima je počela da razmišlja o tome zašto se ljudi vezuju za nju i zašto su jedni drugima zanimljivi. Gledala je slike slučajnih prolaznika koje je stvorila, osjećala neko neobjašnjivo zadovoljstvo i neki mir. A onda bi sanjala je zimu svoga mesta, roditelje, vozove, likove sa slika, svog pesnika, lišće. Već nedelju dana igra u nekoj birtiji, igra lepše nego što je ikada to činila i uvek izgleda kao da sanja. A ona tada neprestano misli o ljudima koji je okružuju, o pijanim očima i drhtavim rukama. Gleda u njih i pleše. Svesna je da ne obraćaju pažnju na nju često, a i kada obrate, svesna je da to nije ona koju ona želi. Ali i dalje igra njima, igra najlepše. Jedne noći joj se učinilo da je te goste zavolela, samo njih, ikada u svome životu. Nakon svoga plesa, počela je da ide od stola do stola, da gleda u stare oči koje kriju velike tajne, da se trudi da iz njih izvuče svaki detalj. Ako bi se započeo neki razgovor, tiho je prilazila pijanim setnim dušama i slušala svaki detalj razgovora. Pamtila je svaku reč i svaki pokret, a zatim je opet plesala. Plesala je i u sebi ponavljala njihove razgovore. Pleše i večeras, za sve nas, za sve one koje čuje i poznaje. I dalje nije svesna šta je pokreće da igra savršeno. Međutim, nikada nestaje i nikada ne prestaje da sluša.